U Pirotskom okrugu nema zabeleženih slučajeva afričke kuge svinja kaže za televiziju Pirot načelnica okruga Dragana Tončić lokalni krizni štab odgovara regionalnom kriznom štabu u Nišu a svini republičkom objašnjava načelnica Preporuka sa lokalnog kriznog štaba je da se vrši kontrola obaveznog prometa mesa s obzirom da je potrebno da se uzorkuje krv domaće svinje prilikom eventualnog klanja i konzumacije mesa, da se ispita da li postoji virus na afričku kugu kod domaće svinje i tek onda može da se koristi i da bude u upotrebi za ljudsku ishranu. Što se tiče lovišta, tu postoje još uvek zabrane u delovima lovišta na celom okrugu, a što se tiče čuvanja domaćih svinja, ne postoji zabrana za naš okrug, ali je velika, velika infekcija na virus u skoro celoj Srbiji. Važno je da se postave dezobarijere, da se sa čizmama iz lovišta ne ulazi u dvorišta, a na sajtu Uprave za veterinu istaknute su instrukcije za sprečavanje širenja zaraze afričke kuge svinja. Šumska republička inspekcija apeluje na građane da ukoliko kupuju ogravno drvo, obavezno provere da li je čekićeno, odnosno da li posjeduje žig. Obilazit će se na kraju ljudi ta drva i skladište i na trotoaru i na ulici, znamo da je to i takođe zabranjeno u nekom kratkom roku da, ali za duže ne. Kontrola će se vršiti i tog drveta, ono koje ne bude imalo žig snosi finansijsku kaznu za fizička lica od 10.000 do 100.000 dinara i obavezno oduzimanje takvog drveta. Tako da apelujem ovog puta na građane da vrše selekciju, odnosno da na pravilan način plate, ogrevno drvo je skupo drvo, da neku što povoljniju cenu bez žiga, time rizikuju da plate i kaznu, a idem budi to isto drvo oduzeto od strane inspekcije. Kontrole svih inspekcijskih službi u letnjim mesecima su pojačane, a u oktobru se očekuju izveštaj inspektora za treći kvartal ove godine, kaže načelnica okruga Dragana Tončić.